kao što smo sad došli do toga da nam je društvo u osnovi celokupno raspušteno i popucali smo po svim šavovima i bi, mnogi mi, evo vi i ja smo više emisija bili i pričali smo na tu temu, a dok nas ovo nije udarilo kao maljem u čelo sve, nismo se trgli. E sad kad smo se trgli, naravno, svako sad traži instant krivca. Da li je jedini krivac Pink za ovo stanje? Nije. Čak nije ni Vučić jedini krivac za ovo stanje. Ali, kad ste se postavljali da ste zaslužni za sve dobro kao u ovom društvu, jel nije moglo od vas da se živi? Jel tako, od Vučića sve bi on. Ako pobedi Đoković, zaslužan je Vučić. Ako pobedi u futbalu neko, zaslužan je Vučić. Ako odemo na svetsko prvenstvo, zaslužan je on. Ako je lepo vreme, zaslužan je on. Jedino kad je trebalo preuzeti odgovornost, kad se desila tragedija, tad jedino on nije odgovoran. E pa, jeste odgovoran. Zbog ukupnog ambijenta. I naravno da narod traži neko krivca da ne gledamo i u sebe, jer krivi smo naravno i mi svi. Jesmo pristajali, jesmo ćutali, jer to sve prolazi tako, jer smatramo da nije bitno. Glavu i tako dalje. Jeste, okrećemo glavu, Aleksin zakon nije donesen, a mogao je možda da spreči razna vršnjačka nasilja, tako, pa da se ne napravi patologija. Mnogo toga je ovde bilo i slagalo se i onda smo došli do ovde gde jesmo. I prošlo ali nama pred očima. Ali hoću tako da vas pitam, koliko sada građani zaista imaju moć da nešto promene i nateraju nekog na nešto? Pa mislim i na vlast i na opoziciju. I imaju ogromnu moć. A da li su svesni građani toga? Pa trebamo da ih osvestimo. Znate, ko nije svestan treba da shvati da ako uzmete Ustav Republike Srbije i ako ga otvorite, u prvoj rečenici piše da je ovo država srpskog naroda i svih građana koji u njoj žive. Dakle, ova država počiva na građaninu kao glavnom nosiocu suvereniteta. Nije nosila suverenitet ove države ni crkva, ni vojska, ni policija, ni šaja, ni paja, nego građanin. I tako je od kad smo nastali kao država. Od 19. veka na ovamo, od uvek je građanin bio nosilac suvereniteta u ovoj zemlji. Nismo imali monarha, mi smo izabrali svoju monarhiju, što je poseban kvalitet. E, kad to ljudi shvate, a da bi shvatili, moramo o tome da im pričamo. Ne kažemo, vidi, kada si nosilac suvereniteta, onda imaš i prava i obaveze. Prava su neodvojiv deo od obaveza. Za sada smo se svi bavili pravima svojim. I u tome smo se izgubili. Sada moramo da se bavimo i obavezama koje proističu iz toga da ste vi kao čovek, evo ja sam kao čovek, glava moje porodice, dakle obavezan sam prema mojima, obavezan sam i prema svojim roditeljima, da i njih ne obrukam, obavezan sam i prema široj zajednici, da kao javna ličnost, kao doktor nauka, kao kako god hoćete, da budem dostojan toga da sam nosila suvereniteta. I svako od nas tako, nezavisno od toga kakvog je statusa društvenog i ostalog, ima svoju obavezu da ne dozvoli upravo ovo što smo mi sebi dozvolili. I sada se mi čupamo, znate, ovo je sad situacija kada se čupamo. I potrebno je da Vučića pregazimo, politički naravno. Da ga pošaljemo na smetlište istorije, zato da bi on onda kao takav, tako pregažen, ponižen, prezren i od suda istorije, ali Boga mi i od ovih sudova nadležnih, da onda služi kao opomena za kasnije, da nam se ovo više ne ponovi. Pa hajde, sad imam već nekoliko pitanja iz ovog vašeg odgovora. Prvo, da li samo on treba da bude kažnjen? On je personifikacija, mnogi moraju da budu kažnjeni. Dobro, to smo sad razjasnili. Drugo što sam također htela da kažem, kako da dođe do te smene, budući, kažete, građani su ti, pa kako? Da li građani umesto opozicionih lidera treba nešto više da urade, ne bi li došli do fer izbornih uslova, budući da je opozicija već pokušavala da pregovara sa vlastima i nije uspevala da promeni izborne uslove? Pa baš zato što smo mi ukupno kao politička scena bili nesposobni, došli smo ovde gde jesmo. Dakle, mi sada, ova politička scena, mi jedino što možemo da budemo i treba da budemo neka vrsta gromobrana za ove ljude koji se okupljaju. U kom smislu gromobrana? Da ih zaštitimo od eventualne represije. Naprimjer, ovi poslanici što izlaze, oni imaju imunitet, dakle, mogu da na taj način brane. Mi koji smo javne ličnosti, opet
mnogo je teže nešto uraditi javnoj ličnosti nego običnom čoveku, teže ga je zastrašiti, jer prosto imamo mogućnost da se na neki način više odbranimo od običnog sveta. Dakle, mi moramo biti gromobrani. To je jedina naša uloga u ovom trenutku. I pustiti ovaj tihi marš koji je krenuo, rekoh, još 3. maja, nakon te prve tragedije u osnovnoj školi Vladislav Ribnikar, i koji traje, koji buja, koji raste, i to je potreban proces, to je jedna vrsta i pročišćenja, ukupno gledano katarze, koju moramo kao društvo da prođemo. Platili smo ogromnu cenu, nenadoknadivu cenu. Znate, jedan ljudski život, pogotovo dečiji, to je najveća moguća cena koja postoji, a ne, mi smo platili sa 18, 19 njih koji su poginuli direktno, koliko je povređeno, znači, platili smo preveliku cenu. I to mora bude opomena i sve vreme da nam visi nad glavom.